On ima već 25 godina firmu koja se bavi trgovinom povrćem, znači nije čovjek od juče, radi taj posao, svi ga znaju, pošten je čovjek i kaže da je sve ono što se dešavalo u medijima proteklih nedelja namešteno da bi se našao jedan žrtveni jarac koji bi bio recimo Coja ili neko drugi, da se stvori taj utisak, da se skrene pažnja sa onih koji stvarno muljaju, koji imaju firme koje su stare recimo po par meseci, koji uvoze šlepere i šlepere jabuka iz Poljske, znači oni nađu nekog tamo Coju koji će da bude kriv za sve, naprave dramu oko toga, osude čoveka i to je ta igra. Rusi uvedu sankcije, a možda i mi posle, odnosno Rusi zabrane izvoz, a možda po nekom scenariju posle mi kažemo ajde mi onda uvedemo sankcije i to se tako dalje razvija. Mračne sile očigledno se igraju oko naše jabuke i tu se svašta dešava. Gospodin Coja obećao da će doći u našu emisiju, da ćemo praviti prilog o njemu i da on kaže, da objavi zapravo komu je sve to smestio i ko je posle slao mailove sa nekim člancima iz domaćih novina kako bi Rusi raskinili ugovor sa njim, što se naravno nije dogodilo, ali on uverava i poziva na to da se kontroliše i da se stalno kontroliše spremanje da sve objavi. Coja je trebao da bude žrtveni jarac, a prave zverke su očigledno umakle ovoj priči. Sa nama ovdje u studiju, gospodin Večić, čovjek koji je iskusan u izvozu jabuka, možemo kažem i završio svetske škole, koga isto tako 4,5 meseca kontroliše inspekcija, je li tako, gospodin Večiću, i ne može ništa da nađe. Znači, 4,5 meseca oni kontrolišu vas, koji ste koliko godina, decenijama u trgovini jabukom i proizvodnji jabuke i ništa vam nisu našli posle 4 meseca kontrole, a neke firme koje su stare 3 meseca, koje se osnivaju po Subotici, po Smederevu i tako dalje, njih niko ne kontroliše. Šta se dešava, gospodine Večiću, i kako vi kao čovjek koji izvozi srpsku jabuku gledate na celu ovu situaciju? Kako da vam kažem, znači kontrole su završene, bile su vrlo opsežne i nisu ustanovljene nikakve nepravilnosti što se tiče izvoza, konkretno govorim moje u našem slučaju, znači kod Agroproma. Ja pozdravljam kontrole, treba firme da se kontrolišu. Mi kao proizvođači se, ovo je jedna vrlo komplikovana situacija. Nalazimo se pred, kako da vam kažem, jedan ozbiljan problem. Znači, tu je problem definitivno te, kako da kažem, nelojalne konkurencije tih firmi koje su otvorene pre 3, 4, 5, 6 meseci, znači od početka sankcija. I zna se koje su te firme, ali tako? Pa vidite, ja konkretno ne znam, ali je verovatno lako proverljivo u izvozu. Pa lako uzmeš pisak iz APR-a, tačno viš kad je kostovan i koliko je uvezo jabuka, ali tako? Pa vidite, ja bi to, znači, opet, istražni organi treba da se bave time. Ne mi kao proizvođači na osnovu nečega rekla kazali. Ali da li ste vi zabrinuti zbog svega toga? Naravno da sam zabrinut, vidite. Šverceri. Šverceri će sutra nastaviti da švercaju parfeme, kožne jakne i kradenu odeću. A mi, proizvođači, možemo se naći u vrlo nezavidnoj situaciji. Znači, moje kolege voćari i ja smo veoma zabrinuti kao proizvođači. Mi nismo Evropska unija da nam da subvencije 12-15 centi po kilogramu jabuke da preživimo ovako nešto. Za sve ovo od nas, znači zabrana uvoza srpske jabuke u Rusiju bi bila smrtna kazna. Doviđenja, što bi se reklo, možda zatvorite da stavite katanac. Vidite, sa cenom industrijske jabuke... Znači, vi se upoznati s time da se svašta radi. Vi to znate, ali tako? Pa vidite, znači, na osnovu... Mi kao Agroprom, ja imam svoju proizvodnju, također radimo otkup po svim delovima Srbije. Znači, moji komercijalisti, moja ekipa ide po celom terenu. Razne priče se tu čuju, a i definitivno naši špediteri nama kažu da dnevno ulazi ogromna količina robe. Poljska, Italija, mislim, nije tu sad Poljska ili Italija. Iz Evrope ulazi ogromna količina koju ja iskreno ne razumijem kako jedna Srbija može da pojede. Da. Reci sam, gospodine Večiću, da li ste vi nešto preduzeli kao čovjek koji se bavi tim poslom, kome egzistencija zavisi od toga, ceo vaš biznis, firma i tako dalje. Jeste išli na sastanke sa carinom, sa ministarstvima, ili vi skrećete pažnju na to što se dešava? Znači, na osnovu ovih posljednjih naslova što su bili po novinama, nekoliko nas većih proizvođača smo se organizovali da se zakaže jedan sastanak. Ja mislim da je on sledi naredne nedelje. Tu će se naći nas 10 najvećih proizvođača, pošto nas 10, ja mislim da zastupamo jedno 60% proizvodnje, to jest izvoza jabuke konkretno iz Srbije. I pošto smo mi veoma zabrinuti, ovo može da sve nas košta milionskih investicija, znači ulaganja koje smo mi uložili tu proizvodnju, neki šverceri, kako da vam kažem, mogu da nam nanesu nepopravljivu štetu. S kim se sastajete? Vidite, pominje se tu Rasim Ljajić, pominje se tu, ne znam još detalje, radimo, znači nas nekoliko velike zajedno sa asocijacijom Plodovi Srbije da se organizuju ti sastavci, da li ministar poljoprivrede, ministar privrede, u svakom slučaju
tražimo da nas neko sasluša i da zajednički nađemo rješenje u ovom problemu. Mi se zahvaljujemo, gospodine Večiću, i pridružujemo se isto vašoj zabrinutosti, jer stvarno, šta će biti sa našim voćarima po Srbiji, ako se stvarno to dogodi, ako zaista postoji takav scenario, to je kraj, to je katastrofa, makar u ovom momentu. Da li ćemo mi jednog dana biti Evropa, da li ćemo izvesti jabuke za Evropu, ko to zna, ali u ovom momentu Rusija nam je glavno tržište. To ne smemo da vam zatvorimo. Želimo vam sreću na tim sastancima i očekujemo izveštaj da vidimo šta su rekli ministri po Srbiji, šta će tu dešavati. A sad, malo slatkih tema, nekom za maženje, nekom za roštilj. Kunići. Aleksandar Cimeša je majstor svog posla. To nije neki veliki posao, ali kada se dobro radi, nešto svega toga može i da bude. Ovaj čovjek je uspio da tako prilagodi reproduktivni ciklus kunića da na svaka 42 dana dobije novi turnus mladunaca od svake ženke. Sa 50 ženki, ovo je jedna od većih farmi u Srbiji.